Mi smo u poslednjih nedelju dana, desetak dana, pojačali kontrolu parkiranja na javnim zelenim površinama, obzirom da je uočeno da, pogotovo u naseljima, se ta uređene zelene površine koriste za parkiranje motornih vozila. I prošle nedelje i ove se nastavlja ta akcija. Mi ćemo, pored apela preko medija i konkretno na vozilima koje bude zatečeno, stavljati obaveštenja da se ne parkiraju vozila na zelenim površinama, da su tu uređene zelene površine koje održava komunalac i da će nakon toga biti preduzimane sankcije protiv onih koji ih i dalje koriste za parkiranje motornih vozila.